pitateli svoje roditelje, ko med pravi gde se žito melje, da li vam je neko do sad reko, gde hleb raste, gde izvire mleko. I leptiri i zritati, i dati su me pričati, i djaci su me pričati, i seljaci me pričati. Sve što vidiš i voda i trava, sve je ovo selo ne pričava. Bele kuće i beli oblaci, sve su ovo pravi nepričaci. I trešnje i nežne travke, i pčele su nepričavke, i čavke su nepričavke, i seljanke nepričavke. Nepričava nije selo glavno, ali je lepo prosto nepričavno. Tu se ljudi zdravo mnogo zdrave i pričaju priče iz nepričave. Slušaj, bio sam jako normal malo bolestan, nisam imao temperaturu nego onu toplu vrućinu, ali istrljio se rakijom onom lekovitom komovicom i prošlo. Nisam još ono naj što se kaže, ali za dan dva bit ću onaj stari. Ja, ali neki Pavlović iz Stepanja, onaj što ima sina u BGD-u što dobro prolazi kao vodeni instalater, kaže mi, mora idi lekaru, kaže čoče bre, idi lekaru, šta ti je, nek ti meri pritisak. Pametan čovjek, taj Pavlović, poslušan ga, odem u Valjevo, kod lekara, doktor meri s onim gumenim crevetima, onim kazaljkama, gleda me, na meni drkti meso. Samo od sebe, šta streseš bre, kaže mi doktor, šta streseš tu? Ne tresem se namerno, kažem ja, bojiš se, kaže doktor, bojiš se. Čega se bojim, pitam doktora, kaže, bojiš se da ne umreš, pa si zdrav došao na pregled. Ja ga gledam, doktor je, treba da bude pametan, a ne da ga uči seljak, ne pričavac. Pa mu kaže, znaš šta doktore, došao sam na neku kontrolu, treba da kopam kuruze, pa mi treba moj zdravstveni izveštaj. A od smrti se ne bojim. Moj dan, niko drugi ne može da umre. Samo ja. Niko drugi. Čitate knjigu o prskanju voća? Je li toliko zanimljiva? Nije baš kao roman, ali ima dosta stvari koje nisam znao. Jako se dugo bavim voćem. Znate kako je, čovjek se uči dok je živ. Tako je, ali najvažnije su ipak one stvari iz detinjstva. Aha, pa to je ono bi čega se ne može zamisliti. Ne samo zbog znanja koje stičemo, nego inače. Imate li lepe uspomene? Najlepše. Dok dete ne krene u školu, ono nije ništa. Tek u školi postaje pravi čovjek. Ima neka prava, ima neke obaveze. Postaje nekako društveno biće. Ili možete da se sjetite nekog događaja iz školskog doba? Znate šta, ja sam čovjek bez sluha, ne umem da otpevam ni dve note, ali u školi nekim čudom dospio sam u hor. I kad god je bila neka priredba, hor je pevao. To jest, pevali su svi, ja sam samo otvarao usta. I tako sam se namučio pune dve godine, dok me nisu izbacili. Ali sam zato bio odličan odbojkaš. Eto, baš lepo. Svoj djeci treba da bude lepo. Jer od kolevke pa do groba najljepše je đačko doba. Bolestan čovjek nije ni za šta života mi. A najgore je to što ti stoji posao. Nema ko da te zameni na njivi. To ni slučajno. Još gore što ne može da se spava. Jer kad radiš onda krv se razradi, damari biju. Pa zaspiš kod dete u kolevci. Zato moram da ozdravim što pre. A za to vreme da vam ispričam nešto o kalemljenju voća. Eto, na primjer, ja hoću da kalemim kajsiju. Treba mi mlada džanarika ili berošljiva kao podloga. Evo je ovdje. Uzmem testeru i odsečem joj krunicu. Ovako. Onda ovim nožićem rascepim stabalce. Ovde.
rascepimo ovako, vidiš? Jedno 5-6 santima. Sad uzmem grančicu sa neke dobre kajsije, ali mora da bude rodna. Poznajem je po tome što je malo krivo ovde kao prelomljena u kolencu. Pa je onda lepo istanjim. S jedne i s druge strane. A vidiš? Ovim nožićem mora da bude oštar kao i žilet. E tako. I onda to istanjeno turimo ovde u ovaj procep. Da legne s obe strane. E sad uzmem krpu i obavijem to gde je kalemljeno. Sada to prevežem kanapom. Voćke će da boluje jedno vreme, isto kao i čovek ili dete kad ga percuješ. U poverenju. Krpa mora da bude od neke muške košulje, da bi kajsija razjela. Drugo ne spada u obzir. A gde si, učiteljice? A ti? Šta je to s tobom, kako to izgledaš? Što je, sam bled? Pa što se ono kaže, ko da si celu noć ale jurio. Jes. Hajde se zdravimo. Ajde, nego stvarno da ti kažem, ne mogu da spavam. Imaš neki lek? Misliš neki prašak ili vitamin? A ne, trošim ja te lekove, učiteljice. A, hoćeš da zovemo vračaru ili bajalicu? E pa nemoj da me podcenjivaš, ako sam seljak nisam budala. Nego, mislim, ako imaš neke lepe trave ili te lekovite čajeve, to. E, to je dobro, da popiješ neki čaj ili šerbet. Jes. A šta si to radio? A eto, pričao sam ovima kako se kalemi voće. Sve detaljno, onako, znaš. A jesi li rekao kada se kalemi? U sunce ti, Jarko, to sam zaboravio. Pa jes, oko mladenaca, mislim u proleće kad počne po kalendaru, je tako? E pa to ne smeš da zaboraviš, to je najvažnije. Moram da idem, kuvam neki pasulj pa moram da dolijem vodu. Čekaj, kaki pasulj? Jel sa slaninom, suvim rebrima? Najbolji je pasulj sa domaćom kobasicom. A ja koliko znam, komšija, ti imaš one prave domaće. Pa večeras kada prolaziš pored kuće, svrni i ponesi kobasicu. Ajde, doviđenje. Obavezno dolazim. Upravo je. Zdravlje na usta ulazi. Ja sam trubač, a ovo je poznati instrument truba. Koja vrsta trube? Pa ona koja je najpoznatija kod nas, dragačevska truba. Pravi se negde u svetu, ali se na njoj najbolje svira u našem Dragačevu. U Guči, pod Jelicom. Jako trešti kad je veselo, tiho ječi kad je tužno. Ali pre samo 30 godina u Nepričavi nije postojala televizija. A kako i da postoji, kad je u selu bio samo poneki traktor i kada se živelo pod svetlom petrolejke. Nije Nepričava bila ono što je danas. Nije imala struju, nije imala asfalt, nije imala autobus. A u selu rano smrkava, zime su duge, a decu treba nečim razonoditi, treba im nešto pričati. Onda su majke i bake govorile da je
Teže čuvati jedno dete nego džak buva. Onda su majke i bake izmišljale igre sa prstima. Stave svoje dete u krilo, uzmu mu ruku, rašire prste i ovako govore. Ovaj prst je palac, pravi radoznalac. Drugi pravac kaže, nikada ne slaže. A srednjak je treći, on je ponajveći. Četvrti do mali, prstenom se hvali, a malić je najmanji, najslabiji, najtanji. Aj sad vi. Prvi prst je palac, pravi radoznalac. Drugi pravac kaže i nikada ne slaže. A srednjak je treći, on je ponajveći. Četvrti do mali, prstenom se hvali. A malić je najmanji, najslabiji, najtanji. Slušaj, pravo kaže naše učiteljice. Jesam, majke, hvala. Voćka mora da se kalimi oko mladenaca dok ne krenu sokovi kroz voće, inače posle ne može da se primi. Ali ne sme ni kasnije, zašto možda uvati mraz od onih rani prolećni mrazeva. Pa da izmrzne. E sad, mladenci, to ti je 22. marta. To je ono kad se mesili oni lepi kolačici sa medom, majka ispeče rano pa donese u sobu u zoru. Deca spavaju, majka uđe, nosi kaščicu meda i prutić drena koji je baš procvetao. Pa prutić im onako kao kobajagi po golom mesu. Uzmemo med i jedan cvetić drena, popijemo sa vodom dren, zato da budemo zdravi i jaki kao dren tokom cele godine. E čekaj, se razumemo. Ne ovi da se smijete ovde, to su bile take naše ceremonije nekad. Tako je bilo, šta možeš. A posle medene kolačići u tanjir, pa odozgo čist peškir i onda nosimo kumovima i prijateljima takvu oznaku poštovanja. E, umal da zaboravim, pazi. Pre mladenaca treba pažljivo da slušaš kad zakrekeću žabe. Kad čuješ žabu da krekeće, koliko dana pre mladenaca krekeće žaba, toliko dana posle mladenaca bit će mraz, to treba da znaš. Zbog voća. Onda moraš da ložiš mokru slamu ispod voća da ne izmrzne. To je nama ostalo daleke starine. To su ti naši tako seljački protokoli to. Ovo je truba narodni instrument, a postoji još i vojnička truba, kojoj se mogu izdavati razne komande u ratu i miru. Evo, na primjer, zbor. Vojnička truba označava i zbor, kad svi vojnici treba da se postroje i da izađu na zborno mesto. A sada malo narodnoj mudrosti. Da mučnete malo tim glavama i frizurama. Šta znači ovo? Ko s đavolom tikve sadi, o glavu mu se lupaju. Znam ja. Dobro, to znamo svi. O glavu mu se lupaju kad radi nešto naopako. A šta je ovo? Jedna ćupa sa 7 rupa uspi vodu ne proliva. Aj sad, malci, ne pričava. Šta je to?
Muć, muć. Jedna čupa sa sedam rupa. Uspi vodu, ne proliva. Šta li je to? Pojmore! Može da se uđe! Probaj, ćure! Je li opasno kuće? Ulazi, ne boj se ništa, ulazi! Sjedi se. Je, ja, ga vidiš, a? A pomiruj ga slobodno, ne boj se. Tu, tako. Je li opasno kuće? A koje marke? Ma kak je marke naopak? Pa nije on televizor ili sad da ima marku? On misli koje rase? A to! A ovaj nema rasa, on je mešanac, hoću da kažem, otac moj jedne rase, majka drugi i tako, razumiješ? Ali to nije važno, ako je dobar. Pa da bome da nije važno, evo ti ruka za tu reč. Nije važno ni kod ljudi, a kamo ni kod pasa. E sad, šta je još važno, ajde čujem, aj ti ćuri mi kaži. Važno je da psa dobro čuvaš, a on će ti biti veran prijatelj. Tako je, da bome psa treba čuvati, treba ga hraniti, pojiti, davati mu vode i to. Ja najgorije mrzim kad neko, recimo, psa ritne nogom. Ja znam još i tri vrste pasa. Koje? Policijski, lovački i čuvari. Yes, ima i ona kurjačka rasa i tako. Samo ovo je pas čuvar, onaj domaćin, prijatelj, koji je najvažniji i za decu i za seljaka. Ovo nije mnogo opasan. Sad ću da vam pokažem pravog psa čuvara. Aj ćam novo. Ovo je tenor truba, narodni instrument. Truba spada u grupu limenih duvačkih instrumenata, a ja sam trubač. Na trubi imam pisak koji duvam da bih proizveo ton, tipke kojima određujem hoću li viši ili niži ton. Da bi bio trubač moraš da imaš jaka pluća i da znaš tehniku duvanja u trubu. Evo, ja sviram ovako. Nešto što nikad niste vidjeli. Gledaj ga, evo ga, to je taj, žuća. Viš ga kakav je. Ne laje, ali opasan. Dođi bliži, slobodno. Vezan je on. Pa šta će pseto na trešnje? Kako šta će pseto na trešnje? Svakoga dana popnem ti ja njega gore, ostavim mu leba i vode, tako da uveč. Čvorci ne smeju ni da privire. Izvini, žuću, samo još nekoliko dana dok oberem trešnje. Posle se ti vraćaš po tvoju magazu u slamu. Znam da odgonetnem onu zagonetku. Jedna ćupa, sedam rupa. Uspi vodu, ne proliva. Ćupa, to je glava. Na glavi ima sedam rupa. To su dva oka, dva uva, dve nozdrve na nosu i usta. Pa da popiješ šta bilo, ne curi nigde, nego ide pravo u stomak. Treba da razgovorim dobro lebnu vurunu. Ma sad tebi priču za lebnu vurunu. Nisam. E, sad ću. Lebna vuruna, to ti je naša seljačka zgradica. Mi tu pečemo leb, lepinju, pogaču, gibalicu, pitu i pras.
čime neka preslava ili rođendan ili ispraćaj u vojsku ili šta ti ja znam, darivanje, svadba i tako dalje, ne daj Bože ove sahrane ili daće, sve tu pečemo šta nam treba. Ovo ti ovde kube, vidiš, a sa strane su otvori koji se zovu rauške. Čim se dobro to razgori i usija, otvore zatvorim ciglama. Ovo ovde zatvaram ovim plekanim vratima. A ložim samo suvim granjem. Kad se to dobro razgori, zatvorim, čekam da izgori, onda izgrebem pepeo napolje, turim unutra leb, prase ili gibaricu i čekam da se ispeče. Sad idem kod telice na večeru. Čujem ima neki opasan pasulj. A ja ću da donesem vruće kobasice iz lebne furune, ima da se uprepasti kad ih vidi. Cuš ti kažem, lebna vruna je neophodna seljaku, a i lebac je nekako, onaj gradski je dobar, neću da kažem, samo davi u grlu ko suvi kolači, nego da dođeš jedan put u nepričavu, da topimo vruć lebac iz lebne vurune u pretop od prasećeg pečenja. Još u petak dok ne padne veče, ja nakupim puno suvih grana, da su potom moja majka peče, hleb i seljak za nedelju dana. U vuruni glasno vatra plati, a hleb peče što će da se pamti. U vuruni ispod crnog krova, rastu vruća brdašca hlebova. Ratuju se svi redom u kući, kad se vade ti hlebovi vrući. Raduje se svako ispod neba, tom brdašcu mirišljavog hleba. U murni glasno vatra pamti, da hleb peče što će da se pamti. Rastu vruća brdašca hlebova. Ulazi. O, zdravo komšije. Zdravo šterice. Zdravo. Nemoj da se zdravimo, molim te. Šta to treba da znači? Da ne dagubimo, sipaj pasulj. A gde su kobasice? Evo tu su, ne boj se, još vruće, vidi. Reš. O, to mora da će neko vreme kad si ti sve sam spremio to, kao da si dobio premiju na lutriji. Sipaj. A uveče, posle večere, kada vojnici spremaju se za spavanje, kada prišivaju dugma ili pišu pisma, dođe i onaj čas za obavezno spavanje. Onda se svira povečerje, evo ja ću osvirati povečerje. Sad ću malo da posedim kraj nje i da je ljuljam. A da bi bolje zaspala, govorit ću je jednu staru pesmicu za san i za mirno spavanje. Sunce zađe za goru, ode plač u vodu. Voda huči, moje dete muči. U vodu huk, u moje dete muk. Kod mog deteta mir i spavanje. Šivan. E, čekaj mene da se kucnemo. Dobre, ove kobasice moram da pijem, znaš. A pasulj ne valja. Valja, ne kažem da ne valja. Dobar je. Nego da mi kažeš onu zagonetku što pitala đake danas. Kako beše ono? Jedna ćupa sa sedam rupa. Uspi vodu, ne proliva. Pojma, nemam šta je. Glava, komšija, glava.
dva oka, dve nozdrve, dva uveta, jedna usta. Sve što popiješ, glava ne propušta. E, a moja propušta, pazi ovamo. Šta sad izvodiš? Šta ti je, bre, šta se izmotavaš? To su ti naše seljačke zafrkancije, znaš. Ovo je ona pumpica, vidiš? Što upotrebalju beberi. Za posle brijanja, što se udara kolonjska voda. Znaš, pored. E, a odgonetku si znao, pa se sad izmotavaš. More, šta ne pričavac, ne znam, nego da mi zasviramo, a? U čudesnom selu ne pričali.